Od prošle nedelje uvedena je jedna novina koja uliva nadu, a tiče se obavezne oznake za domaće meso u našim prodavnicama. O ovoj novini, ali i o trenutnim konkursima i subvencijama, govorimo sa našim današnjim gostom, Goranom Đakovićem. Dobar dan, Goran, dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav svim vrednim domaćinima. Za početak, ovome što smo sada, kažem, najavili u ovoj najavi našeg razgovora, o deklaraciji mesa, da znamo kada uđemo u market da je to meso proizvedeno u Srbiji. Tako je. Ja mislim da sad već i na delu ljudi mogu da vide da je ova mera stupila na snagu, da se poštuje što je najbolje da su reakcije odlične. Retko koja mera ovako izazove opštu, da tako kažem, opšti interes javnosti i opštu reakciju da su svi zadovoljni. Od onih koji su proizvođači do kupaca. Zadovoljni su prosto jer svako voli naravno da kupi domaće, znaju da je to meso koje je nastalo na farmama koje ne koriste genetski modifikovanu hranu. Kod nas je u Srbiji takav stav većine da ne vole da čuju, a kamoli da vide nešto što je genetski modifikovanog porekla. I to je prva, ja mislim, i asocijacija kod njih šta bi oni voleli da znaju kada su u pitanju meso i mesne prerađevine. Ono što treba podsjetiti ljude uvek je to da se kod mesnih prerađevina 50% glavnog sastojka treba da bude meso koje je domaćeg porekla. Oni se pitaju zašto 50%, to je prosto razlog zato što svaki taj proizvod ne mora da znači da je isključivo od mesa sastavljen. Tu su mnogi začini poput luka, možda soje, dakle neke druge komponente, nije sve samo čisto meso, zbog toga je taj termin glavni sastojak, a glavni sastojak je uvek meso i njega, dakle, mora biti 50% više, ostalo mogu biti i neke masnoće, na primjer. Šta se stoji na toj deklaraciji sada? Ovo je deklaracija koja je potpuno posebno odvojena, dakle, imate cenu u vitrini gde je meso i imate poseban znak gde piše proizvedeno u Srbiji. To je jedan specijalni logo koji smo mi dizajnirali, nalazi se i na sajtu ministarstva, ali je već vidljiv i u prodavnicama. I ono što mi je izuzetno drago da se može vidjeti da je gro tih proizvoda zapravo domaćeg porekla, dakle, pokazali smo i da nisu tačne one priče da se meso u Srbiji uvozi u enormnim količinama, da jedemo uvozno neki škart isteklog datuma roka i tako to. To su stvarno bile priče koje nisu imale utemeljenje, ali evo, ovo je i primjer kako Ministarstvo poljoprivrede sarađuje sa poljoprivrednicima. Ovo je bila inicijativa pre svega poljoprivrednih proizvođača. Mi smo to prihvatili, dogovorili se način kako ćemo izvesti tu meru i evo ona je stupila na snagu. Zadovoljni su i oni i potrošači. Naše je sad da samo kontrolišemo da se ta mera i dalje sprovodi. Dakle, oni su u obavezi, to nije dobrovoljno, dakle u obavezi su da stave oznaku ukoliko je meso proizvedeno u Srbiji, odnosno prerađevina sa 50% više mesa. Kad smo kod mesa i mesnih prerađevina, u ovom trenutku aktuelan konkurs za stočare, rang lista je izašla? Tako je, ogromno je interesovanje bilo. Trenutno je procena da bi trebalo oko 560 poljoprivrednih korisnika tih podsticaja. Odnosi se na konkurs iz stočarstva, pretpostavljam 50, 40, 10, da o tome pričamo. Dakle, mi smo uvećali budžet na 10 milijardi. Bio je prvobitni budžet 360 miliona, sad na milijardu i 200, izvinite. Tako da je to skoro 4 puta povećan budžet. 561, mislim, tačno korisnik bi trebalo da dobije. Uglavnom su to traktori. 95% zahteva su traktori za stočarsku proizvodnju, dakle, one koji su prilagođeni za farme. I mislim da su poljoprivrednici jako zadovoljni, posebno zbog toga što su kod ovog konkursa uslovi takvi da se priznaje i PDV, da 50% država daje avansno, 40% dobijaju iz kredita banke i 10% je samo njihovo učešće. Ono što je sa aspekta države i struke važno je da su banke uključene u ovaj postupak. Dakle, 40% kredita ne možete dobiti ako niste solventni i ako niste uspešan poljoprivredni proizvođač. A to ne govori ministarstvo, to ne govori mediji ili bilo ko, dakle banka koja nepristrasno ocenjuje jeste li su i sposobni da otplatite tih 40% ili niste. To je na kraju krajeva i nama dobar pokazatelj o uspešnosti tih poljoprivrednih proizvođača. Ukoliko, ono što je često bilo pitanje, ukoliko se neko desi da odustane sa liste ili ne bude dobio kredit ili iz bilo kog razloga ne sprovede tu investiciju, rang lista se dalje redom pomera. Dakle, do utroška novca sve mora da se
istrpi, tako da verujem da će i neki koji su ispod 541. mesta dobiti zapravo, a da neki koji su u toj listi možda neće ostvariti pravo na ovu subvenciju. Znači, svi uslovi moraju da se ispune. Tako je. Seto šećerne repe završena, slede nam setva kukuruza, suncokreta, kakve su neke projekcije? Pa, ono što je jako lepo, što je šećerna repa zasijana na čak i većim površinama nego što se planiralo. Već sam video da šalju snimke na našu stranicu Ministarstva poljoprivrede, poljoprivrednici da je seme već proklijalo, negde već i niče. Tako da što se šećerne repe tiče, to je sve završeno kako treba. Sada prelazimo na kukuru, soju, suncokret i sve ostale kulture kako to ide red. Negde kažu oko 1 000 000 hektara će ponovo biti zasijano kukuruzom. Nešto smo prošle godine imali manji rod zbog suše, čini mi se 6,2 tone je bio prosek, ali naravno to je osciliralo. Bitno je da kukuruza i pšenice imamo dovoljno kako za naše potrebe, tako i za izvoz. Mera vlade i dalje na snazi o zabrani izvoza, s tim što se dozvoljava naravno izvoz u zemlje Otvorenog Balkana, takozvanog, i zemlje susede, pa i Italiju, gde su bile ugovorene određene količine. Ono što je dobro je da smo mi sprečili da dođe do nekog, da tako kažem, stihijskog izvoza kukuruza i pšenice i da se desi da mi ostanemo bez toga zbog, naravno, možemo reći, opravdanog poslovnog interesa, ali naše nije kao države da se brinemo o poslovnim interesima samo pojedinaca, već i generalno i kupaca ovde proizvoda i namirnica i samih poljoprivrednih proizvođača. Na kraju krajeva mislim da ne bi bilo zgore da poljoprivrednik svaki ima određenu količinu ratarskih proizvoda kod sebe, naročito kada su u pitanju stočare. Vidite kakve su cene sada. Dakle, nije ni malo lako, ali ne mislim baš ni da je toliko teško koliko neki vole to da predstave, jer je država dala dosta stočarima, moramo priznati, i ponekad se i ratari i povrtari opravdano ljute, jer stočari imaju 25.000 dinara i po grlu, pravo prečeg zakupa, imaju 10 dinara po litri mleka, dakle, i za nabavku opreme. Evo, sada su i dobili traktore, mogu i da grade farme, genetski materijal se stalno unapređuje i za to dobijaju subvencije. Tako da mislim, kad se sve sabere, da bi trebalo malo ipak da ima i optimizma, i ne bih se složio sa konstatacijom da baš stočarstvo nije isplativo u Srbiji. Dobro, recite mi ovako. Da li možete napraviti neku projekciju što se tiče cena žitarica, što na globalnom svetskom nivou, što ovde kod nas? Pa, moram reći da je još uvek taj neki opšti haos sa žitaricama u svetu. Sam rat u Ukrajini i Ruskoj federaciji, odnosno Ukrajine i Ruske federacije, ili kako oni kažu, specijalna vojna operacija koja tamo traje, je prouzrokovala da se destabilizuje tržište, pošto su, već svi znamo, ako nisu znali i koji nisu znali, oni su naučili da su Ruska federacija i Ukrajina glavni snabdevači praktično svetskog tržišta žitaricama, pored Sjedinjenih Američkih Država, ali i Srbije. Pita se nešto i Srbija, eto, i u tom sektoru, kao i u malinarstvu, dakle, nismo tako nebitni. Trenutno cene stagniraju na visokom nivou. Dakle, na istorijskom su maksimumu. Međutim, već postoje neki mešetari koji već predviđaju da će naredne godine biti izuzetno visoka cena. Čak dvostruko više predviđaju, što ja mislim da nije realno. Ali eto, oni, čujem da već rade neke zakupe silosa za narednu godinu, već i kupuju na domaćem tržištu da čuvaju pšenicu, nadajući se da će tako ostvariti neke ekstra rezultate u svom poslovanju. Ja se iskreno nadam da do toga neće doći, da će država na vreme reagovati, da ćemo mi kao jedna agrarna i poljoprivredna država imati sasvim dovoljno pšenice i kukuruza za svoje potrebe i po pristojnim cenama. Kad kažem pristojnim cenama, to znači da su to cene koje su realne i koje naš domaći potrošač može i da plati. Rat u Ukrajini se odrazio na sve oblasti života, tako sigurno na poljoprivredu. Gde se tu negde vidi šansa Srbije u celom tom, da kažemo, neslavnom dešavanju, svemu tome ružnom što se dešava, opet negde gde se vidi prilika za nas? Pa, evo, već ovih dana već su izašle informacije kako Rusi otvaraju firme ovde. Čini mi se 288 već firmi je otvoreno. Navodno su oni uglavnom u nekim sektorima konsultantskih usluga, IT-a i nekog, da tako kažem, podrške poslovanju. Ali pretpostavljam da će se značajan deo njih baviti i trgovinom, raznoraznim poljoprivrednim proizvodima. Koliko sam video, naši
voćari, odnosno izvoznici voća, uspevaju da ipak pronađu put do Ruske federacije, naravno nekim drugim rutama, to poskupljuje proizvod, ali znate kako, najbolje je kada imate proizvod da prodate, nijedan proizvod nije skup ako ga ima. Ako je on skup, a nema ga, onda od toga nema ništa. Dakle, mislim da ćemo se mi ipak snaći. Ono što predviđam je da će se desiti isto što se nama desilo svojevremeno kada smo imali sankcije, da su neki uzimali naša tržišta, zauzimali naše pozicije, tako da ćemo i mi sada verovatno ići na neke druge pozicije. Pokušat ćemo, pretpostavljam, da iskoristimo i taj naš geostrateški položaj i neku diplomatsku politiku koju imamo, da sarađujemo sa svima, dakle da ne uvodimo sankcije Ruskoj federaciji, a da istovremeno sarađujemo i sa Evropskom unijom. Dakle, nama su oni dovoljno bliski, dovoljno daleki, onoliko koliko možemo da sarađujemo, i mislim da treba da se prosto držimo tog kursa, jer taj rat generalno ne treba nas da se tiče. To nije rat, sem u domenu onoga što se ticalo i bombardovanja, kada je to bilo kod nas. Dakle, mi moramo da se pronašamo ekonomski, racionalno, da tražimo nova tržišta, da nudimo našu robu, pa ako treba i da bude nešto lošija cena, bolje je i lošija cena nego da se ne proda i da ostane u hladnjačama roba. Tako da mislim da smo dovoljno naučili o samom poslovanju u otežanim uslovima i da smo mnogo snalažljiviji jer smo tako nešto već imali. Da li imate neku, da kažem, vašu projekciju, šta bi to od proizvoda moglo još da se ponudi ruskom tržištu? Što se ruskog tržišta tiče, nama je pretežno voćarstvo glavni izvozni proizvod, da tako kažem. A Rusi imaju dovoljno svojih žitarica. Pretpostavljam da će oni svoje žitarice usmeravati ka istoku, ka zemljama koje oni ne smatraju neprijateljima. A sa druge strane, mi možemo zauzimati te neke pozicije. Ne zato što su oni sad neprijatelji Rusije, nego prosto će se tako tržište samo otvarati. Ono što bi mi trebalo da potražimo, naravno, nove izvozne šanse za naše voće. Dakle, to su Indija, Indonezija, Egipat, gde je stvarno naše voće i traženo, gde sada imamo i potpisane fitosanitarne sporazume koji su preduslov da se izvozi. U toku je i frut logistika. Pretpostavljam da naši ljudi o tome razgovaraju i sa partnerima iz ovih zemalja. Mi smo prošle godine i krenuli sa izvozom u Indiju kada su nam se smejali i pričali kako ćemo mi izvoziti u Indiju. Znate li vi gde je Indija? To nije nikakav problem. Jabuka za 27 do 30 dana stigne u Indiju baš onako kakva treba da bude. Dakle, ovo je 21. vek. Danas postoje različiti sistemi transporta koji nam omogućavaju da proizvode transportujemo i na najudaljenija mesta. Naravno, to nije testo, pa da je neisplativo da se izvozi. Jabuke su tržišno dobro pozicionirane svuda u svetu. Tako da, ja se nadam da ćemo mi ipak iznaći rešenje za sve, pa i za naše jagode i za proizvode i voće koje nam dolazi u narednom periodu. Kao što ste videli, hladnjače su već prazne što se tiče maline i kupine. To je uglavnom sve već rasprodato, tako da pretpostavljam da ćemo i na tome zaraditi dobro. Čini mi se da smo prošle godine ostvarili taj neki istorijski rezultat sa 800 miliona evra izvoza voća, što se nije desilo nikada. Dakle, kada smo izvozili pre nekoliko godina, 7-8, bilo je tu negde oko 350 miliona evra i bili smo presrećni, a danas je 800 miliona evra i oko 5 milijardi dolara generalno izvoz. Tako da mislim da ove cene idu generalno na ruku Srbiji i da ćemo mi ponovo ostvariti neke dobre rezultate. Eto, izvozna šansa postoji. Vidjet ćemo kako ćemo se mi snaći i pronaći u celoj toj priči. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala na pozivu.